Novinari su sinoć iskoristili priliku da propitaju Maju Marinković i Stanislava Krofaka, s obzirom da nikome nije jasno zašto Marinkovićeva dozvoljava sebi ovakva poniženja. Kako je svima poznato, Stanislav je otvoreno rekao da od njihove veze nema ništa, a Maja i juče doživela novi blem, kam je prisustvovala i Miona Jovanović. Stanislave, kako uporno govoriš kako te Maja izdala, a kako bi se nazvalo ono što ti je Miona uradila, pa si imao totalno drugačiji pristup prema njoj nego prema Maji, upitao je novinar. Mi nismo imali nikakav kontakt, samo smo za stolom pričali. Ja nisam prema njoj mogao imati odnos kao prema Maji, ona mi se zamerila. Da je dolazila i smarala me kao Maja, isto bih reagovao i prema njoj, rekao je Stanislav, ja ne razumem ovo što on priča. Mi smo bili 2 mjeseca zajedno i šta sam mu ja uradila, pocepala majicu. Mi ona kojemu je toliko stvari uradila, pa se čerečila i posle 3 mjeseca na televiziji, rekla je Maja, pa ona me ne smara kao ti, rekao je Stanislav. Tako je, rekla je Miona, meni je Miona to uradila na polju i ja sam njoj to zaborvio, preboleo sam je i ušao sam čist. Maja me non stop smara, ona mene ne smara što legne pored mene na bazenu, nego što me smara 300 pitanja, rekao je Stanislav, verujem da se nikada ne bi pomirio sa Mionom, ali u početku je bio mnogo drugačiji prema meni. On je mene gledao kao trofej, bio je dobar prvih mjesec dana, od pisma sve kreće nizbrdo. Ja sam to skupljala u sebi i pukla, ali ja sam se za to izvinila. Naravno da ja nisam ista na polju i ovde. On nije neko kejo mene radi na ludilo i agresiju. Ovde imamo njegovu bivšu i stvarno ludim, rekla je Maja. Moje mišljenje je da se ona neće promeniti, vidjet ćemo kako će se na polju ponašati. Mene smara to njeno ponašanje, ispriča neke nebuloze, pa za sat vremena dolati i izvinjava se, rekla je Maja. Ja imam utisak da još veći problem nastane između vas dvoje kada Maja saspe salvu uvreda Mioni, rekao je novinar. Pa, ja uopšte ne volim da neko nekog ponižava, meni je svako lep na svoj način, rekao je Stanislav. On voli da ispada gospodin, ali to nije tako. On je prvi vređaoša i omalovažavao, rekla je Maja, napomenula si da si ti Stanislavu trofej, a šta ako je on tebi trofej? Upitao je novinar, ja sam uvek isticala da je dobar momak, ostvaren u životu, lepo izgleda. Ja nisam ušla u kuću i rekla meni se sviđa Stanislav, nego sam ja sam smtrala da je on mene želeo da osvoji, rekla je Maja. Stanislave, je el tebi već smeta kad ona to sad govori? Upitao je novinar, ma više mi nije bitno šta govori, nego kejo govori, rekao je Stanislav, svaki čovjek ima lepi i ružne strane, rekla je Maja, ti imaš više ovih ružnih, rekao je Stanislav. Međo, zašto si pevala danas pesmu posvećenu Filipu caru? Upitao je Đoka, pa bila je u emisiji, što, šta je problem? Upitala je Maja, ma, ona to stalno peva, mene to ne interesuje, rekao je Stanislav, svi znaju da ta pesma ima ta veza sa mnom i Filipom, ali mi nije prošlo kroz glavu. Ja jesam tog čoveka volela najviše i nisam mogla da ga prebolim dugo, ali prošlo je, rekla je Maja, ma mi koju god svađu da smo imali ona je to pominjala i koristila. Moje mišljenje je da ona nije završila u svojoj glavi. S njom neće biti nijedan normalan čovjek i to je to, rekao je Stanislav.